Ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Izvinite ako nisam snimio epizodu koju sam ovo našao, nego ja sam taman htio da snimim, ja sam stisnuo delete, ali možda se bude izbačila. Ako se ne bude izbačila, pošlo po zlu. Ali nema veze. Da, i tako, evo Google, to brate. Sad ću mi dođe. Mi da uzmemo malo uglja. Ovdje, kad nađeš možda 2 uglja, da se pretvori u 1000 uglja. Nema više, to je dobro. 2 levela. Njo, koliko ima? 8 uglji. Ne, ima još... Čekaj, sam ja uzao ranu tablu. Jesam. Imam tu i krevet. Sve sam napravio. Možda se bude izbačila, ne znam ljudi. Možda se bude, jer nisam pritisnula za light, nego ono što bi se reče close. Pa, tu dosta ravni. Koliko ravnice, evo. Ovdje sam ja bio. Vidite koliko je to. Mislim se koliko ovdje nema. Vidi. Evo. Da znate, to mi je majka, ona me zove srećni. Baš... Neću ja da skušam. I da znate, ja mnogo volim svoju majku. Svi vole svoju majku. Niko ne voli nego svoju majku i oca. Iako su malo grubi i dosadni, oni samo to rade da bi vas nešto naučili. Znam ja to, jer to majka uvijek mi kaže, pa... Moram da slušam ove paklice. Tu nema ništa. Ovdje ima ništa. Tu ima ništa. Ovdje ćemo pikeks. Evo, opa, tako je parkurš. Ako hoćete mogu snimiti neku parkur mapu. 19 uglja. Yeah! 3 level. 3 nivoja, mislim, level. Isto je to. Hops. Mene je svrha samo da vas sve zabavim, nije mi skoro. Haha, jes. Hoćeš ti da se kreš? Bože grade. Meni je samo svrha da vas zabavljam, da budete i vi srećni, da se svi zabavljamo uz klip. Idemo dalje, ne. Da znate, to me pi. Moguće, panu sam. Te mi moja majka pitala što je za da večerno. Pa, čekaj, opa. Nikakav parkour nije nemoguće za mladog blogera. Delete. Samo centar. Pum. Izvinite što nisam pričala. Tu neću uglja. Oh shit. Ima gore, neću da rizikujem. Ima ništa.
U ove pećine nikad nema ništa, ljudi moji. Ja mi Surkovčak. Nijagare ni vodovan. Vodovat. Ne. Dobre. Dobre. Ne dugam. Dobro, ljudi. Ovo je bilo sve za ovaj klip. Hvala što ste gledali ga. Vidimo se možda vrlo uskoro. Good. Vidi ugl. Evo kad skupim. What? Yes! Kad skupim ugl. Kraj epizoda. Sve će biti. Neka bude sad 1.000.000 uglja. Možda ugalj sada da sad završim klip. Pa boga mi nisam. Dobro. Do lave. Ne! Ljudi, možda ćemo na obrljanje praviti, ali možda nađem stvarimo ako nisu zagorali. Ćao pig. Ćao prasiće. Gledaj, mogli skočiti. Sad ćemo samo da nađemo ovako. Nađemo ove stvari. Onda ćemo završiti klip ako ih ne nađem. Isto ćemo ih završiti pa ću preći na obrljanje. Jer glupo mi je sad da koliko je malo dobro. Viš koliko ukra. Joj. Da sam nađen dijamant. Ili metal. I onda pa njom. A svi su ada. Sve su mi stari pošle normalno. Sad bi sve da nađem samo. Tu je vodopad, da. Aj. Ajde, molim te brže dok ne izađe sunce. To. Nešto mi je stalo, nešto nije. Sve stvari otišlo. Više najpotrebnije otišlo. Ne. Dobro, kramp mi je ostao. Ostala šekirica mi je. Jedan valić ostao. Nije ništa bilo dolje. Dobro, ljudi. To je bilo sve za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao! Mislim da neće biti sljedećeg, nego ćemo preći na ovu mapu. A nema bez. Pravit ćemo na ovu mapu. Ali, tako, vidimo se. Počeo se zove fail epizoda Minecraft preživljavanja. Vidimo se, poz!